Devetku se probira dok ona trokira iz gribomu i bezravnici, kandalica, staro korito i balinci. Obično mi se prispi i prizeva, a kad vidio ljudi kako pleva, ja ono pobesnem, pripijem i se sagladnem, isplatilo se po krivinčine sklapanje, počinje muzika sa snju i lucanje, okanje, če si budu i kovanje, na toj sve usmereno, po toj poznati balinčanje, oni piju umereno. Postoje zaljubljenici u melodiju svog maternjeg govora, jedan od njih je i Slađan Ilić, nezaposleni putar, samouki pesnik, koji je javnosti predstavio svoju knjigu šaljivih torlačkih pesama u izdanju književnog kluba Branko Miljković. Pisanjem se bavim od srednje škole i eto tako slučajno poželeo sam da probam i kasnije sam to sve više i više i eto tako je došlo do ovoga, do knjige. Slađan piše o rodnom selu, o lokalnom fudbalskom klubu u Trgovištu, o ljubavi, ali i o savremenim temama poput Facebooka ili mobilnih telefona. U ovoj knjizi ima 25 pesama. Sve su pesme vezane za Knjaževac, za događaje u Knjaževcu, dakle recimo Panadžur, imam pesmu o Knjaževcu, imam za razne događaje koji su ovde i o nekim ljudima, čuli ste i sami, i o slavama. Generalno je sve to vezano za Knjaževac i trudio sam se da to što je Knjaževac danas da stavim nekako u knjizi. Slađan i sam priznaje da nije lako pisati na dijalektu i da mu je bila neophodna pomoć. Ja sam čitao o tome malo pre nego što sam izdao knjigu, pre nego što sam uopšte rešio da napišem knjigu. A jeste teško, mada ipak živimo u Knjaževcu i onda to je svakodnevni govor koji čujemo i većina ga razumemo i tako. Književni jezik je norma, skup pravila koja moramo da poštujemo da bismo se razumeli. Narodni govor je ono što živi još samo u radovima entuzijasta kakav je Slađan Ilić. Uz malo više rada i uz pomoć stručnjaka za jezik, njegova poezija mogla bi da dosegne mnogo više vrhove od trenutnih.